Odimo sada, vi i ja, kroz raskopane bulevare prljavog grada. Zaobiđemo novogodišnju rasvetu dok usmrćuje pse lutalice. Preskočimo laksativ poeziju bukoličkih i bukovskolikih pesnika. Ako pijem, to činim savesno. Na svaki rajski gutlej divlje fermentisanog piva popijem pola čaše vode sa trunkom iz mrvljenog bensedina. Ja sam čovek u crnom, ne znate me jer ne želim da budem viđen. Nisu me hapsili iako sam na mnoge zidove stavio svoje lice. Poezija je za mekušce, slabiće i plačipičke, no priznajem da nekad moram da razvodnim svoj identitet. Dođimo sada od poljana prodatih harapima, tu niče novac sa likom novinara Kašogija, do moje divne male sobe. Upozorenje, zabranjen ulaz čmaroljupcima Jordana Petersona. Video sam tamu koja puzi duž zida, gura svoje ispljuvke u rupe stiropor izolacije, da mi uveče začepe nozdrve, ušuškaju se u košmare. Čiornjičila vijek svoj je sobstveni pokusni kunić, kad god pokuša da okusi grlić flaše, a da ne postane eterizovani pacijent koji je pao sa stola. Nema dizanja sa poda, pod kožu se uvukla sveža smola, borove iglice niču iz pora da odbiju poljupce žena koje privlači katastrofa. Ja sam parazit, i kad stvaram kradem, iskren samo kad sanjam da miluje mačke. Dovoljno samosvestan da shvatam ograničenja svoje samosvesti, shvatam da zbog toga nikada neću uspeti i da zbog toga nikada neću uspeti. Ali ako ne možeš biti zlatna pologa u fioci stala odmah agonija, utešno je biti crevna bolest nekog jadnika u sanatorijumu. Pođimo sada, ti i ja, kad su svi drugi odlučili da odlutaju ili odustanu. Pođimo putem iza ovih reči, možda se zadesi da sva predviđanja i proricanja i snolike vizije koje mi uz šaku znoja natope posteljinu, iza ovih reči možda postoji neki lepši svet, koji ćemo načeti svojim prisustvom i dopustiti novoj vrsti haosa da uzburka nedotaknuta srca. Tišina je u prespojenim žicama uspavanog androida. U podzemnom prolazu hroptaju snolikih skitnica. U masnom otisku prsta na staklu telefonske govornice. U ljudima dok čekaju voz skrenuo sa šina, u drugima koji su pobegli od svetla i skinuli krila. Nećeš je naći u meni ako se dublje zagledaš. U meni bruji hor laskavih bumbara, polenom sa uvelog cveća hrane mlade. Ali i dalje, u meni nema tišine, nju potraži drugde, pričat ću i nakon što ponovo umrem. U meni nema tišine, pore viču jer vole i mrze, pričat ću i nakon što mi istrule usne. U meni nema tišine, ovde nikad neće biti tišine, jer vičem i vičem, u meni nema tišine. Kao virus ona opseda sve što ima želju da se hrani, ali ja ne jedem više. Besmrtan sam i umjesto mojih kostiju govorit će note utkane u krila životodavnih ptica, govorit će zidovi i olovne boje usađene u njihove tkanine. Besmrtan sam i ne može me obeshrabriti krivljenje kičme ka svežoj zemlji niti gasna komora koju glumi ova soba. Besmrtan sam. Jedina smrt leži u tački na kraju pesme. Nekad mi se ruke krive na opačke iz potrebe da nerođenoj ćerki trebim vaške. Nekad se i flaše slome od tvrde glave, a jezici zapletu preno što zubi zraste.
Moli se za tišinu dok miris isparenja iz pukotine tronošca golica joj nozdrve. Mnogi njeni glasovi počinju da govore. Uporni krpelj u tvom grlu umesto usta ima surlu. Želiš da znaš šta imitiraju oblaci? Pažljivo počuj kako mjauču košmari. Tragični proroče, ne možeš pustiti ljude unutra ako je ta tvoja kuća od blata i pruta, već na pola puta da je zemlja proguta. Ono što je dole isto je kao i ono što je gore, pogotovo kad ti je glava u zadnjici. Naričeš jer ni u čemu osim u gnevu glavni si. Kako ćeš smognuti snage kad nejako mače zaslini? A njeno je rođenje predskazano iz daljine, kad nebo gore još ne imaše ime. Tri veštice pletu konce, tkaninu za zavoje, tvoje telo bacit će u more topljene plastike. Sav kremast kukuruz zadrži za sebe. Malo ko od živih želi ovu hranu da jede, iako je gnjilo seme svake tvoje besede, treba znati, čak i takvo cveće i dalje je deo tebe. Zato zalej glasno na opadajući mesec, dok jezik ne prokrvari, dok ne spadne teret. Prisjeti se samo, kosmos rađa haos, ponor zrači tamom dok ne jaukneš glasno. Uporan korov raste snažno kad niko ne gleda prasko zorje, dokle god ti ruke bode, takvo bilje i dalje je tvoje. Podarili su tvojim zglobovima šaku eksera više no što jedno telo sme da nosi. Ovako ranjava, a nikad lepša. Sva raspeća posade aureolu uzvišenosti. Niko zaista ne umire ko ti. Pitam se samo da li sam prizvan da razapinjem ili da čupam eksere iz tanušnih žila. Oba čina čine bol, nema tih čini koje će učiniti čudo. Potrebna si, potrebna si, i znam sebičan sam, ali ne postoje mekše ruke koje bi bolje očistile telo sraslo s muljem. Navikavam se na postepeno propadanje. Možda smo samo osuđeni na krike jadikovke, ako su to naši glasovi uopšte. Možda su nas našli, penjući se iz prve zlorupe, kopajući put kroz nožne nokte, usput zatvarajući grlanu čakru da se učaure u unutrašnjost duha. Možda glasovi mogu popustiti jedino ako jedno drugom šapućemo istinske lepote i pustimo da krvi svake stigme stigne tamo gde žudi da ide i suzom na gazi očistimo rane koje moramo da naučimo kako da postanu ponosni ožiljci. Kada ću doći tu gde sam bio? Ovo se telo osjeća silovanim od žilet zagrljaja, ciničnih tapšanja po rasečenim ramenima. Sve što je pobeglo odvelo je moje leglo slika sa sobom u nova podneblja, a fantazija na kapcima kao zatvarač preko senzora kamere. Kad ću se vratiti samom sebi, starom sebi? Ako je uopšte preživeo poplave i najezde skakavaca, ako je uspeo da se izvuče iz smrskane šasije autobusa u pokušaju da pobegne iz zatrovanog grada. Ovo telo postaće bolesno, ako već nije. Napipavam na čelu rogove stalagmite od metode mučenja vodom koju ne smem da pijem, ali moram da istrajem sve dok se slike ne vrate u mračnu komoru, u njoj jedino umem da dišem. I svima koji su dodirom ostavili leprozni trag na ovoj koži, želim da pružim topao zagrljaj,
Od toga će mi spora porasti niz mirisnih tulipana, usadit ću im između pršljenova po klicu svakog stabla, da i nakon pada u bombaškim orgijama i učestalim svađama na raskrsnicama grada, omoguće makar vrapcima utehu u hladu bora i hrasta. Izveštaju stoji mozak inficiran demonima. Evo prilike da pogledate svet mojim očima. Toga sam svestan, ovaj je život samo jedan, istrošen potencijal. Kad me nakon izliva besa medicinska sestra pita da li sam bistar, ja joj poverljivo priznam da se ispod ne brijam. Fino se napijem dok ne zapenim, prvo se ispišam, posle ciljam. Ako ostvarim svoje želje, šta dolazi posle cilja? Verovatno omča, stolica u stranu, potom policija. Zato kategorički odbijam bilo kakav uspeh. Jeste li znali da u proseku umre po jedno dete za svaku reč pesme koju čujete? Pravit ću se da to zaista jeste jedina moć poezije. Posle priče ostaju samo poslovice i posledice. Za vaše sam dobro najčešće zarobljen u četiri zida. O njima razmišljam da napravim kilo karmina od cijanida. Nazvaću ga femme fatale bez ikakvog stida. I kad se javi prva ljubavna iskra, poljubac će romantično ovenčati smrt jadnog lika. Ako odavde izađem ikad, za to imam spreman pametan hod. I kad ne žandarmi zaustave ne proziru da sam naumio zlo, jer svaki moj prenaglašen slog previše je za njihovi zgladnele umove. Sada je pravo vreme u pesmi da se okrenem sebi. Prošla je godina od kako je rekla da ne vredim, i dalje živim u tebi. Moj otac predviđa skoru smrt, da li uopšte vredi da mu govorim da ga volim, mrzim, osjećam nemir dok njega ogromnog teglim. Tragičnog oca, bez zdravstvene knjižice, oteklog trbuha. Zbog tereta nasleđa i propratnih utvara napola mi je napukla grbača. Potrebna je samo jedna doza ovog užasa da vas zauvek uspava. Šta zapravo pokušavam? Da zapenim i spišam sve demone koji se kače na parče moje kože, na očne jabučice, štitne žlezde, na prljave nokte. Glavni izveštaj laže, nisu inficirane samo moždane pore, već svaka kapljica sluzokože, svaka dlačica kose i sve moje krhke koske. Šta mislite, koliko dece je do sada umrlo? Would you kindly? Čovek bira, rob se pokorava. Dok svet čeka na opravku, za opake nema odmora. Vaše would you kindly fraze kod mene ne prolaze. U ušima žbun vate da se zaštitim od bučne promaje glasova koji govore, glasova koji govore. Zauzrat urlam slogane za sve radnike propale. Slaviti prosjake, spaliti banke, staviti bombe u aktentašne. Slaviti prosjake, spaliti banke, staviti bombe u aktentašne. Naša jevanđelja gmižu preko VPN zidova, vođeni dirigentskom palicom hitrih kriptoanarhista, cyberpunkera, cybergorštaka, poet terorista. Zar smo fijaker konji u celodnevnom iščekivanju Godoa pod suncem? Brži od usne, uvek su prstita stature. Primam priviđenje iz utrobe Boston Dynamics studija za krčaće laveži grube zveri žičanog kurjaka. Okrenite se od pokretnih slika na zidu, gospodo moja. To se ne čuje šum mora kad se na uho prisloni školjka, već sopstvena krv, naša jedina borba. Vlastita reč čija je istina neporeciva, uvek spremna za giljotinu jezika. Poezija jeste jedini insekticid, prah protiv korporativnih tarantula, efektivna antraks ampula za zapušene pore belih okovratnika. Puška i pisaća mašina, porod su iste ruke, ne treba da vas čudi kad mi baruti grafitom aste prste. Znam, svestan sam,
Od mene biste rado napravili jednog Assangea ili Winstona Smitha, ali ipak sam bliži vitezu od tužnog lika. Odavno je sve razliveno, poput rovitog jajeta, središte popušta, postaje poprište ratova od Vitlejema do Vijetnama. Te zavitlajmo Gajtane od pegle na protivničke jatagane, sve što imamo jeste posljednji roptaj sveće protiv nadolazeće tame. Kavez od 1000 metara i dalje je kavez i mogu da mi slome sve osim moje glave, zato slavimo prosjake, spalimo banke, stavimo bombe u aktentašne, slavimo. Nadut od žestine, dovoljan je samo vrh igle da me raspresne na priče u kojima nema istine. Svestan sam onog što pevam. Sumnja je trula ruža, širi latice svuda, ulazi ti u usta, želi da se u njoj kupaš. Na kraju sam samo, polupesnik, polupacov, bolešljivi mesija, pod miškom nosim ašov. Od piljevine ne možeš načiniti drvo, ni od drveta piljevinu kada te izlomi tumor. Nek bahantkinje naprave od mojih udova to teme, ako ne uspem ja, uspeće moje seme, zato spalimo prosjake, slavimo banke, stavimo bombone u akten. Šta bre? Ovom će gradu uvek biti potrebne žrtve, pogotovo kad ogoljene Lichtenbergove figure do cvetanja ozrači podgojeno sunce. Dok boravih u samici, mnogi su podivljali, vršenim transfuzije ovčije krvi da smire strasti, klistirani iznureni pacijenti, podložni kožnoj mijazi. Slanine na nadlanici privukoše glodare, eto zločinca kojem se mogu radovati. Svako prst rado gura u čeljust žutih zuba ako postoji šansa da bude odgrižen, da se ugazi u sitan izmet i glasno vrisne. Došla je kuga. Od ispaštanja nema leka, potrebna je ljudska žrtva. Nas dvojica prognanika, istog lika slomljenog duha. U ruci klona korbač od pacovske dlake urezuje brazde u tkanine svojih leđa. Kada na nas oštro kamenje bace, svi ti jadnici, pobesneli od gluposti, tako ih je lako zatraviti. Tropski čirovi pod miškom, oni žele nas odbaciti. Dvojica pokajnika, u isto vreme prognani, drugim putem hodali. Iza tvog poveza na oku i čutljivih usana leži upornost vredna divljenja. Hila se laj, flagelant, brat iz epruvete. Ovde su nas sudbine dovele jer su htele, sigurno te s razlogom stvorile da šibaš sebe dok te kamenuju ovi koji u besu grebu vene, jedu smeći ko pesičava deca seru krevet. Flagelant, brat iz epruvete, dok kamenovani stojimo na izlazu iz tebe, nek tvoj korak u senku prati komad sreće. Tvoje su ukrštene noge trup strašila. Sigurno ti je koža bleda, sigurno su ti rebra providna i voleo bih da pod prstima pritisnem tvoje srce dok pumpa život bledunjavim venama. I voleo bih da vidim tvoja sićuštna pluća kako se pune vazduhom dok zadihana pokušavaš da uhvatiš moj korak. Ubedio sam sebe da mogu da volim samo lomljivo, jer istom rukom mogu da te dignem na oblak i da slomim vratić. No to je iluzija. Šarena ptica u zatvoru ipak pevuši, kaže, sumrak je. Čuješ li sunce kad god uzdahnem? Iza njenog hoda raste maslačak. Iza njenog uha nižu se pahuljice koje, ne zaboravi, samo na svetlosti pokazuju lepotu. Pomislio sam, možda je moja sudbina da zacvrkućem u njenim rebrima. Za svaki izliv krvi u um, crvenilo ušiju, za rastegnute usne koje kažu
odslužili smo svaku zemaljsku kaznu i nastavljaju da se smeju. Za sve rascepkane snove kojih se ne sećam, ali osjećam ti si postojala u njima sa očima u kojima se plodni mulj rodi da pokriva svet. Zaslužna si i zaslužuješ zato toplu glinu, moje prste da je oblikujem u ono što želiš. Za svaki nokat nežnosti urezan u leđa iz kojih tumačim smisao sebe. Za ranjivost ljupkog vrata koji otkrivaš i kažeš, ovo je moja dolina cveća. Zubima grickam svaki pupoljak. A ovo je lepota biljke, ovo je ruža izrasla iz krvotoka. I dok su šepajući nežidi pokušali da sasuše u meni ono malo pokreta, dok su vrane sejale perje po svakom koraku, ipak sam, zaklonjenih očiju, u strahu od kljunova lešinara, video vatru u onoj koja je osjetila vatru u meni. I dok su se medveđe zamke i nagazne mine širile kao noge domorodaca u plesu duhova, pucali su mi šavovi koji nisu voleli toplo. Mraz ih je lepio za kožu rekavši da ova lava ispod nikad ne sme zaživeti. Napucale rane dimile su se i moljakale, sipaj u nas jake vode, one što peku, obećavamo da će vatra da zgasne. Sipao sam kao olujno nebo potopa. Ovo je Helheim, pevaće pesme o meni, mislio sam. Al posle desetine zgaženih puževa, kako da ne pitam, otkud ja na ovom putu ako nisam ni živeo? Otkud ovi šavovi ako se ne sećam bolova? I da, prozreo sam druge i pobegao u sebe, te ko bi ih hteo o meni da peva? I da, pucanje puževih kućica pod nožnim prstima i dalje sanjam, no plamenovi su ranije samo siktali, samo skitali oko mojih stopala. Zamišljao sam da su veličanstvene lomače, a bile su smešne varnice nejakih sveća. Ove vatre, njene vatre, topile su metalne zamke, od njih su bombe u sebi pucale. Iako su mi noge nagorele, odeća se topila, lice menjalo u ekstazi toplote, iako su kopče pukle i pustile iznutrice da s vatrom opšte, znao sam vatru i vatra je znala mene. Napisat ću savršenu pesmu, ne o oronuloj ludnici čiji spratovi bruje žamorom stanara, ne o čovekovim šupljinama, iako zadivljuju dok drhte. Napisat ću savršenu pesmu, ne krvlju sa žrtvenika, ne uz kletvu, ne barutom niti srpom. Pisat ću je kao da prvi put udišem proleće, bez reči koje mogu da unište. Ne o sebi, jer nisam odoleo korozivnim kiselinama, nisam smeo da kažem bol kad je odlučio da porobi jezik. Ne o ovom gradu, koliko god valeo njegove zidove i smogom natopljene horizonte uskih ulica. Napisat ću savršenu pesmu snagom ratnog pokliča, mekoćom toplog krzna. Nju će čuti samo jedne uši, one uši koje zaslužuju pažnju neizmišljenih izraza. I možda još ne smem da je započnem, ali znam. Siguran sam, jednoga dana napisat ću savršenu pesmu za tebe. Da li uopšte znači da sam mogao da budem s tobom? Ne s tobom, s tobom, da. I perem grozdove pod hladnim lazom česme u dvorištu. Ili pak da zaboravim na sve vas, sve dugokose i kratkovide. Ocepim ivicu hartije na koji piše njih moraš. I upustim se u pustolovinu. Od pustinje do močvare, od stepskih trava do večnih Alpa. Pesma nije potrebna ako živim sve što ona sanja.
možda u drugom životu uteha. Možda u pizde majčine da nosim sve ambicije. Čemu one ako ih ugasim ko kiša nezaklonjenu šibicu? Prezirem dim, zamagli sećenja i obeščasti čistu odeću. Ali već dobro znaš, ne ti, ti, Malecka, da palim sve mostove čim osetim učninu tokom prelaska. Obožavam starog sebe koji je voleo ruže i čupao korov. Obožavam starog sebe koji je verovao rečima i idealima. Ako je umro, slava mu. Ako se krije, đavo mu ne dao da izroni sad, sad kad krotim svoju samoću ko pomahnitalog Pegaza. Prisjetit ću se ovih reči kad god novi čvor uzrokuje bol u leđima. Kad god ostanem s nogama u mulju, a mećeva pokuca na kapke. Kad god lažem da ne bih morao da kucam eksere u tuđe zglobove. Spuštene roletne moje su negovateljice. Svaka rupica za znati želju lek, da tek delić sunca upijem. U jačini plime i zadahu sveže porobljenih mora, ostriga i školjke zbog kojih se nozdrva nabora, žene stegnuti grudi bulje u tarot. Ali naša sudbina nije tamo. Tu su zadimljeni papci groktavih lepotana, htela si da ih usvojiš, vežeš i mašne oko vrata, tu su moje nakostrešene vratne žile koje zagolicaš usnom. Tu su moje ravnodušne ruke koje uz večernje sunce stigne umor. Tu smo mi, ali naša sudbina nije tamo. I ovde sam ja, odvojen od svega i sposoban, nesrećan ali odlučan da ideju sprovedem u nešto više od same sebe. A gde je naša sudbina ako se u dve reke uliva? Muškarci talećim očima bulje u tvoje krivulje, u njima se i ale izgube, grane drveća i suše. Sudbine su tamo gde se sudbine ugnezde, kad ptice odluče da promene drveće. Za samo jednu noć spuštenih roletni i krupnih kiša, postao sam neko koga ne prepoznajem. I kako posle da ti verujem kad mi kažeš šta god da kažeš? Kad ne vidiš da se promenio splet žila ispod kostima. U toj noći razotkrio sam sve svoje identitete kao lažljive manijake. Skinuo sam sebe sa sebe, čemu duša na rogušenom strašilu. Pobegao iz tebe, čemu jeca i odsečenom uhu. No, bit će vremena. Biće vremena za litre smejanja, za zvečanje flaša, za podrige i pokliče. Ali, u ovoj noći koja traje duže od jedne stene, ovoj noći uneo sam preko potreban nered. Više nisi poželjna. Kada bih iščupao svoja creva, u njih zabio šarene lampione, raširio bih se po gradu da tokom cele godine osvetlim staze skitnica. I to je bolje nego biti sam u sobi, jer kad si sam u sobi, onda si samo sam u sobi. Grlu bliskom jecaju sledi povratak pevanju. Ključne reči, krv, žudnja, neuspeh, dok ne zacvrkućem ko slavuj ili neslavno utihnem. Okani se toga, to je samo demon koji noktom grebucka me kod kivo, prizivajući potkožne šapate o onome što je bilo i onome što sad boli. Kad bih umeo da iščupam svoja creva, igrao bih lastiš sa njima, preskakao vijače. Možda bih čak i bio srećan, ali nema katarze. Samo predugački stihovi od kojih se zubi lome, nema katarze. Samo crno-beli snovi o harmonici koja stomak bode. Od creva također možeš napraviti ljuljašku ili omču. No, na kraju nije ni bitno na koji se način ljuljaš.
slomila si me. Neće biti savršene pesme. Rasparčano ogledalo ne prikazuje lepotu i niko ne želi komadiće stakla dok vire iz nogu. Ali rodit će se iz svega toga jedna neman podla koja će proždrati pola sveta moga, ili se barem nadam. Od tebe mi je ostalo parče masne košuljice, lagodno si je skinula, obukla nove haljine i upustila se u pustolovine. Moji prsti ne vole masno, a to je sve što od tebe imam. Izgubio sam te u noći podzemnoj daleku, najboljeg prijatelja, saputnicu, ljubavnicu. Nedostaješ više nego što smem da priznam. Izgubio sam sebe i u toj oluji teško je pratiti mekane otiske stopala. Niko nije savršen jer smo svi slomljeni. Zaborav je đavolji put, mrkva na štapu za moju magareću ljubav i juriću je s nadom da ću se survati sa litice tamo, tamo negde gde zaborav caruje. Ovo je ukleta krv. Što pre je pustiti nek tečen iz udubljenja pločnika zatrovanog grada. Ne mogu je nahraniti ako ne znam kad je gladna. Pogrešna krv, u njoj se mešaju zrnca onih koje prezirem sa onim o kojima ništa ne znam. Bolesna, bolesna krv. I shvatam zašto pritiska moje telo ka zemlji, shvatam zašto vrišti kao da ne pripada meni, jer ne pripada meni, ona ne pripada meni. Prosječna krv i sve što njome napišem razlije se, razlije u jednom naletu plime. Obična krv, ona ne dopušta napretke, razbije sve iluzije o pomaku. U peščane dine ukopa moje ime. Vene tužne puzavice, usahnuli putokazi. Dugo nismo drugovali, zato krivi ružnu krv boje matorog krpelja. Zato krivi sva mešanja, svaki ukraden zalogaj, sva bratubilačka ratovanja mojih predaka, sve vriske željenih i neželjenih jebanja, obesna krv, žig koji ne mogu skinuti do dana kada ispari. Rusalke hodaju nakrivo, nešto se migolji u crevima, crvić sa oteklim usnim mišićima. To su veštački zaslađivači nagrizli čekinje gladnog jadnika. To je skakutanje živahnih tabana na mesečini osujetilo bujanje korova u žitu. Dete će biti ljupka devojčica, zakopana nakon sna da nas zaštiti. U borovom kovčegu će se napatiti. Prutić nožicama tupkaće tvrdo drvo, onda će zaplakati. I tek će se ujutro nimfe uznemiriti kad vide neko je oteo njihove zimske zalihe i u rupu usadio paprati kamenje. Dečaci koračaju pogrbljeno, njihovi nabrekli prutići sizifovski kotrljaju moštnice niz drumove, maštaju o tome da se ni u jednom dvorištu ne skrase. Ali Atlas kičma nosi prezime i svaki suglasnik, svaki predvidivi završetak zainaćeno zajašeo slabelo meso pršljenova. Ako ne kresneš šibicu o ivicu, nema više plamenova, nema plamenova i meso postane užina crvićima. I bi porod, da li poročan nakot ili proročkim znakom donet plod prožet snagom. Verovatno nije lako ispao iz nje, skrivala je kako si stigla na sveta, onda nas si napustila. Kako da te spustim na neravno tle,
pogotovo jer sekiru od potkovice uginulog konja nismo goli i nemi načinili petkom u gluvo doba. Je li plod bezgrešno začet poput Ajkule Čekićare, istovetna kopija svoje majke od mladeža iza uha do utrnulog domalog prsta i oblika šake. Možda ćeš biti veštica iznikla iz modre materične košuljice i kad staklene okice koje ti krase lice usmeriš ka meni, znaću da u tom pogledu punom sažaljenja i ljubavi proročki dar leži. Ali moram te zaštititi, trećeg će dana pre ponoći suđenice pokucati, dok spavaš nežno obasjana mesečevim svetlom. Hoće li reći nešto što će te ovekovečiti srećom, ili će se najstarija usuditi da te što pre umori svojom pesmom? Možda si u posve mirnoj noći, kad se odrazi visokih topola verno oslikavaju po vodi, tiho izletela iz moje usnule glave, u tom slučaju plašim se naše zaglušujuće tame. Spremne su sve Amajlije ako i mene zgrabe, od komadića tisovine u kolevci, ušivenih kosti u odeći i na kapicu prikačeno parče krtičije šape. Dotad, slatko spavaj, moje malo mače, posljednji žig zaštite, poljubac na čelu od tate. Ova bolest čini da kratkovečno mislim. Šapuće mi na kiši, svi dani su isti, bit će lepše ako visiš. Omča pred očima, oče naš nju ne otera, okončati se nasušna potreba, posljednji poljubac bez osmeha. Nema štednje, nema pažnje, nema slave u pozne dane, iako grize savest, iako pišem znam gde me vode prazne reči bez nade. Lakše je okončati sebe nego popločati bedem, lakše je uviti se u ćebe nego izvući se iz bede. I zna se šta je glavni problem u stvari, pre svega me davi fantomski bol rebra koje fali. I njime se hrani ova bolest u mojoj glavi. Nek pun mesec svom silinom zdrobi ovu svest, natopi me podužim snoviđenjima u kojima kandže cepaju svako parče nagog tela. Takvi bolovi su potrebni. Ovaj koji me sada natapa nikad više ne želim da osetim. Lako je hodati po vodi, ali šta činiti sa ranom na nozi kad počne da se gnoji? Mladost je mrtva, stigla me njena odmetništva. Rđavi udovi, nabrekli trbusi, celodnevna pištanja, ukočenost vilice. Mladost je pobegla kako je i samu sebe dovela, uz nepoželjni prasak i propretna cviljenja. Predstavila se kao otmena i smirena, a potom mi otela sve osim imena. Posljednji sam put tišinu čuo u snu, posljednji put u njemu doživeo muk. Ritam bubne opne koju obavija puls, tera me da vrištim uz njega dok guši mi um. Ti nitu si tanatos, tetanus jer hodam bos. Ti nisi tu kad spava zlo, odavno je prošla noć. Ti nitu si tanatos, mladost je postala kos. Koliko je glasan bog, to zna drugi farmakos.
Мозък е каша с тамаса, док стомак само пита, има ли брашна за данас? Ако е изпред мене увек прашньова стаза, има ли песме која може да се прави от блата? Луси, дай ми свърху, шапни уху нову свърху, да бих знал коју цуцлу да окадим после судњег дана. Није битно шта је храна, докле год су уста гладна, докле год ми шупља јама стомака виче, дај гнев нама! И прошло је случајно дејство њених испарења, остала је само желја за песмом о делу тела, koje nije želudac, koje nije želudac, koje nije prostor žedan svega što nije ja. I verovatno s razlogom propadoh kroz lažno dno, no je li uopšte važno to ako dole ne nađoh svoj odraz? Uspeh je preživeti drugi poraz. Ko se grčevito sebe drži, kako da pusti korak? I mozak je kašasta masa, ko zna zašto sam gladan, možda samo još danas, možda samo još danas. Sve ovo što u mom grlu ključa, hoće li ikad izaći na usta, ili makar otključati put ka unutra? Uvek će biti izgovora za nerad i da, nikada zaista neću biti srećan. Veliki broj beba sa poremećima testisa rađaju žene koje su jele govedinu zatrovanu hemijskim aditivom PBB. Prikladno štivo za pored bazena, jedino istinsko društvo pravi mi moja ćerka, kao i kušanje mladih žena koje oko pomno gleda. I znam da je moja žudnja pošast zadrtog uma, ali časopis mi izričito govori o fenomenu plavih kugla. Epididimalna hipertenzija. Tuđa, mlada tela izvajana rajskom šakom. No kriju paklene muke i nije vredno prepustiti se pohoti tek tako. Šlamak preporučuje hladnu vodu. Tu su i stara čela, iznemogle sredovečne ženice. Njihovo testo odavno nabubrelo i splasnulo. Moje oči jedu, jedu i dalje jedu. Voda hladna poput šake snega uvučene između majice i leđa. Presekla me kao kasapin parče mesa. Voda hladna poput oštrice žileta. Koliko god bila slatka tuđa tela, to je kao da grizem žilice mesa zaglavljene između zuba dva duga jutra. Moja ćerka, omršavela od tereta nasleđa, veselo šljapka kratkim perajima na sredini bazena. Koje li sve tuđe oči skrivene iza tamnih naočara, krišom gledaju njena peraja. Kako zaštititi nešto što će uvek biti krhko, koliko god da ojača, koliko god da bude lomljeno? Nastavi da sijaš čak i kad stigne zima, ali čuvaj se Fenrira, devojčice mila. Sve njegove armije trudit će se da pojedu tvoja sunca, ali nikad, nikad im ne smeš prepustiti poslednji uzdah. Morat ćeš sama da se čuvaš. Kad me stignu umori, metastazirajući tumori ili me noćne more pokose, neće biti nikoga ko će tvoje kose zaštititi od tuđih makaza. Budi moj Disneylandu, tebi nikad da ne umrem. Pepeo Pompeje, čuvaj mi najlepše delove. Budi nova Lucy, budi kurva što se guši, budi pužna gornjoj usni, doveka po njoj da puziš.
Ošta je ljubav negoli trula krpa pred hrpom prljavog posuđa. Tvoja bi kosa gorela ko presovana piljevina kad žar u nju odluta. Starimo ko jeftina vina, peniš kad pričam kažeš srećnija nisam, zar ti predviđaš išta? Plitka predigra u kojoj si uspešna. Tvoje obećanja, rep guštera. Ti si htela što šta, ti si jala Boga, a ja... Dovoljno mršav da stanem u senku semafora. Tvojih sedam lica i komad nosa me gleda ko da nemam stomak za teška zlodela. Skalpel rukama mojom savešću upravlja. Boginja mi šapuće da je vreme da progledaš. Aphrodite is walking the halls, shimmering like a scalpel. Teško doći do tvoje nepromočive kože, jer do molitve vode modrice koje ostave podlive grozne, a ja bodem i bodem, vičem Bože, o Bože, jesi li ovde ili ovde? Uspeo je neopaženo da ode. Ušuškaću se i ja u rupu jednu, makar to bio tvoj anđel u snegu. Lepota je strašna bolest. Priziva dokone i ohole da se zakače na vaše pore, tankom sisaljkom izvuku sve slatke sokove. Naša su tela minijaturne distopije, olupine na smetlištu, ali ništa ne može tako brzo da opije poput rascvetane zečije usne. Dajte mi krivonoge kučke i njihovim hodom popločat ćemo vijugavi put do spasenja. Moje srce, kljun ptice proboden špriceme, moje lice, uvoja krepa lisice pri dnu bodljikave žice. Žudim samo za slomljenim karlicama i licima koja nisu nalickana, već blagosiljena masnicama. One koji ne voli izobličeno uvek će nas želeti zbog oblika mišića i mesa, nikad zbog tragova koje je sudbinski podarila lepra. Ostavi po strani snove o 7% telesnoj masti, Vulkan jezici otekli od previše soli, nek zadoje tvoje apetite. Zadovoljene su šake pune celulita. Moja pluća, plastične kese sa deponija meksičkih favela, moja creva, ukočen kostur u gepeku Volkswagen Bube 68. Zanemari kamenac na kecu, slomljene sedmice koje iznutra rezbare obraze, zanemari pucketajuće koleno koje zaskiči kad god mu se približi vozilo u petoj brzini. Neka nas ponosno nadraže oživci carskih rezova, naslage između pršljenova i duboke brazde strija po butinama, ova trošna, izmorena tela postaće lep prah. U tvojoj sobi sva svetla su ugašena. Delimo iste boljke, počivši oče. Osećam kako mi gmižu telom čim mi se oči sklope. Odavno su ti duševadnici otrgli vapaj iz grla, ali ne preno što si zaumnim jezikom raskopčao moju nezaštićenu školjku uha. Zašto majke nisu bile bogomoljke samoubice? Nasilno skinute umrlice ne mogu obrisati sećanje na podbulo lice. Smrt u pokretnim zenicama uzvratila je prazan pogled, ubedivši me da je telo samo telo i uskoro će tvoje prestati da diše nad zemljom, dok su te još mlitavog i vrelog, umotanog u ćebe sa kolutavim očima pod čelom, sa ukleštenom kilom, oteklog i za Harona spremnog, odvezli u nepovrat. Crtao sam moje male utvore, crne vijugave, željan teškog sna. U mojoj sobi svetlo više ne gori. Ako se ne okrenem veri, morat ću mori, dok me nedostatak jedne ili višak druge ne oživi, ili ovo već nepokretno telo potpuno slomi.
Ugradit ćemo ti dispenzer za pilule u želudačni džepčić i svaki krik, adekvatno glasan ili tih, ispustit će niz odgovarajućih lekova. Džep ima do 5 pregrada prema tvojoj dijagnozi za periorbitalnu dermoidnu cistu, povijenu kičmu, bol u zglobovima, hipohondriju, duševne nemire. Imaš isti zvuk kašlja kao svaki tvoj muški predak. Da si zaista svestan onoga što ti treba, znao bi u kom grmu leži panacea. Dobro mi je poznat vaš sterilni diskurs. Nije to umiranje, već otkazivanje vitalnih organa. Nema otetih rebara, samo poništavanja validnosti braka. Kad za prelazak granice sledi kazna, ostaju nam ova dvojna državljanstva gde nam se pruža šansa da putujemo od zdravog do bolesnog carstva. Večiti konzervansi sačuvat će jektičava obličja. U kašalj prosjaka uroniću, sačuvat će me ponizna. Obe strađa silnika, slinavog ali sa sviralom na ivici usne, trbuhozborca sa uvećenom jetrom i gastritisom, oca bledog deteta uvijenog u mistično. U to ime ispijmo čašu rečne vode i meda, jer moramo uspavati melanholiju makar na jedan tren. Olovni dani. Dugi su skorbut nokti. Otkineš svaki kad stignu promukle noći. Kako zagrliti kurvu i prihvatiti njenu sudbu? Kako trčati kad je od olovnih nogu brži kuršum? U njima se šape male mačke grče usred bezazlene igre i tanke usne pene. Noge teške, spoda ne možeš da je digneš. Tvoji snovi su predeo za dešavanja kojima svakodnevnica oskudeva. Tvoji snovi su alatka za nova stvaranja i preživljavanja. Ali šta činiti posle spavanja? Kako se smiriti posle spavanja? Tako to biva kad klone glava, kad iscuri sve što te čini gladnim. Na mestu mozga gnezdi se slama. Kad tako biva, samo spavam i blagi pokret mi kosti slama. Tako to biva kad saznam šta sam. Jedne večeri usnio sam mače, u krilo mi je udobno smestilo njušku i cijuknulo tata. Odlučio da sebe stavim pod lupu, ali samo sam spržio ruku, naučio da se osjećam sa mravima, razmišljao kako bi bilo da ne moram da razmišljam. Kakav li je užas kada te ništa ne zanima. U trenu prepaljenja kože pod staklom vidim dva tastera, jedino usmerenim zrakom mogu da se nateram da delam. Vidim kako bokserom izbijam nekome zube, vidim kako makazama sečem ruže. Osnovni nagoni da zadavim ili zadivim. Stvoreno razložim i slomljeno čitavim načinim. Ali tasteri su falični, često se zadesi da ni jedan ne radi. Mnogi od nas osuđeni su na prosečnost, ujedno svesni svoje nesreće. Armija prokletnika sa tupom olovkom u džepu, ašovom između rebara. Utešno će biti ovo trošno telo ostaviti vatri, još bolje mačke koja će moći da zahvali svom tati na svežoj hrani, ostatak nek se baci po promrzloj bašti, da kroz iznutrice gladnom korovu šapućem porasti. Splet mojih ređajućih žica
i slatkih bodica upornih biljaka biće jedino što istovremeno može da razori i da izvaja. I možda kad mi korenje ponudi snagu, uspeću da priznam da moje postojanje ima smisla sad. Moje postojanje ima smisla. Do sad sam bio nevidljiv, nalikovao iskorišćenoj krpi za suđe, zarad dodira i strpeće i kad je vruće. I kad joj led nagriza iscepanu teksturu tkanine, dok neko lupanjem o kamen pokušava sante pretvoriti u mrvice. Do sad sam bio nemaran, govorio istinu kad je trebalo da igram igru, ispijao ih hlapljivo, umjesto da polako srkućem na miru. I uvek na kraju ostajao žedni snevač, ni uz cisternu vode pomoći nema. Po isušenoj koži trajni ožiljci ugnezdiše brazde, svaki novo pridošli još jedan je pečat koji kaže nema nade. Ona se uvek vešto prikrade, ponudi samo jedno parče, pokušaš da zgrabiš, i onda opet ode odavde. Dok su me drugi s podozrenjem gledali sa razdaljine, njeni su prsti poput nagazne mine u osmeh oblikovali kraterima ovo nakazno lice, ostavili mesta za trajne priče u kojima imamo nešto više, u kojima imamo nešto više. Ali ne možeš me ugristi strastno za usnu i kazati: sve drugo što želiš doživet ćeš u snu. Trebalo je da jedemo sladoled od crvenog voća, da se vozimo ringišpilom i držimo jedno drugom sedišta. Pustimo, odletimo zajedno do carstva Božijeg. Mogli smo da ležimo na podu jeftinog motela, smejemo se odvratnom udubljenom madracu, debelim zavesama sa rupama od cigareta, ali da uživamo udobnosti iz preplitanih tela. Umesto toga, pod treperavim svetlom u zabačenom delu grada gde pokunjeni psi njuškaju oborene kontejnere, u lepljivom mraku ulice gde si i ti pala, pokušavam da shvatim šta nam se dešava. Odjednom je iz tvojih usta pokuljala crna nafta, pa iz ušiju, iz razrogačenih očiju, elegantno nalakiranih noktiju, slivala se niz strme ulice. Jedina srećna okolnost jeste pozna noć, jer bi klizavost izazvala lančane sudare. Pokušala si da pričaš, rekla sam ti da će ovo da se desi, gutajući svaki drugi slog, daveći se u sobstvenoj nafti. Trebalo je da se volimo slatko i ne brinemo o velikim životnim pitanjima, šta je naša svrha, kako ćemo se snaći bez novca sutra. Mogli smo preživjeti barem neko vreme od prodaje ukradenih knjiga, posjedujem retka izdanja Luja Aragona i Paula Valerija. Rekla si, donesi kofe za litre nafte, obezbedi se za dalje, moram da odem odavde. Tečna zlata su večna patnja, šta mi znače kad ne znam gde sam sada? Otišao sam okrenuvši se 100 puta i ni na posljednjem koraku nisam video da li je tečnost prestala da kulja. I nisi mrtva, ostavila u meni nesvarene komade. Još uvek sahranjujem ostatke, bacam lopate zemlje, ali i dalje se rađaju rupe iz kojih šikljaju snažni mlazevi nafte. Dečak koji je vikao, kurjak, kurjak, ostao je bez grla, grla. Krv se stvrdnula kao mrlja pekmeza, zemlju zatrovala
usadila klicu nereda. Perkele, perkele. Sve su ulične keruše pobacile uz zvuke pačinko mašina. Deru se, ali od zveckavog sitniša niko ih ne čuje. Napetost grad natapa ko kamen glavicu kupusa. Drvored platena je nafta za pokretnost njegovih udova. Zbog vatre uzbuna, zver je predugo bila usnula. Nema bega od usuda, bega od usuda. Šinterske čaklje istopi u svojoj čeljusti, a tebe niko ne budi. Proždire decu čija majka ni ne sluti da od njenog poroda ostaće samo trag peruti na njenoj isflekanoj košulji. Izaziva pomor stoke, procurele gasovode, najednom prezrelo voće. Prigradsko naselje je trajno groblje, zato te niko ne budi. Doktore! Moja trbušna harmonika ispušta tužan zvuk. Ova kuglica tumora tesno se prebila uz nju. Doktore! Buji paji, blagotaji, u jastuku toni za bajku o mački. To je bila jedna posebna maca, krzna tvrdo ko kamen od smrznutog blata, prognana iz grada, no glodarima posebno draga. Na dokovima neukolizala svoju šapu, nije znala kako, nije imala majku. Odjednom iz napuštenog broda doprega lama, okružila je masa na kostrešenih dlaka. Nuna, nuna, nuške, mačku su poljubile brojne pacovske njuške. Sa misijom nas poslaše brodom iz Naragonije, mi se tebe ne bojimo, gospa nas ne boji se. I ti nju zavolećeš kad o njene trudne obrise protrljaš svoje obraze. Toksoplazmačka je gromko kašljala, glodari u horu skičali, otrov daj nama. Čitava graja prizvala oronule radnike, limfni čvorovi mornarski stežu im vratove, sluzave rukavice od šamarenja rečne ribe, čvrsto drže vinske flaše. Pacove rasteraše ili sami odoše da pronađu kutak iz kog će izroniti kad čitavim gradom zavlada kuga. Neuki prorok koji predosjeća pogrom, znao sam da u maloj maci ne čuči otrov, za razliku od rulje koja na nju nasrće flašom i motkom. Lepi ludi mačići, zar ih u vodu baciti? Pevao sam radnicima u pokušaju da ih omekšam. Slepi glupi mačići, oni će nas sahraniti. Znaš li bre šta sve od vašljive mačke možeš da zakačiš? Libatine najpre od nas ćeš da popiješ. Dobih flašu o glavu, nosim sramotnu ranu, a sve što sam hteo je da skloni mačku u stranu. Svakoj rulji dosadi ista meta, njihova kiša besa je prolazni oblak iznad mesta gde smo stajali ona i ja, a ta ista maca leži ti ispod vrata kad sklopiš oči ko sad, kad nastupi novi san. Devet mrtvih pacova opseda mi snove, i kad god na počinak odem dođu mi opet. Svaki put mi zbore da me vole dok me glođu, kažu, bol je pravi otac, ti bio si gluvi očuh, i da nema naših kanđi bit ćeš tužni kostur, a sada si hrpališća koja guši oluk.
Mephlil. Bring me Mephlil. Frida. Treba imati snage koja ume da nosi nepokretne udove kad budilnik zazvoni. Nije utrnuo zato što je strm drumno, zato što i odmoran se bori sa drvenim umom. Treba imati snage za bolesti koje kroče kad uoči noći oči se sklope, škripa u kičmi otme pokret i ožiljke prizove da oblikuju snove. Tu je slomljen čovek, ne tako voljen čovek, više kost nego čovek, ali stigao do ovde čovek. Treba imati snage, kako da je stvori. Sve što voli odlučilo je da ga slomi. Pleteni konci koži podariše otrovne pupoljke, ponosno ih nosi kao fleku od buđi što se moli u sobi koju ne posećuju gosti. Šuplji čoveče, glupi čoveče, u tvojoj ruci goreće jorgovan koji okrutnog aprila guši proleće. Sutra ili drugi dan, drugi put, drugi san, drugi krug, drugi glas, iz rane izleteće drugi ja. Došla si najpre sa mrazom, ugnezdila hladnokrvne larve pod moje nokte. Čuo sam kako najmanje od njih najtuplje diše. Svaka godina uvek ima dve zime, dve velike smrti i nebrojeno uboda koji između ostave tragove sitne. Kad prisloniš uho, čućeš kako cmizdre. U tebi sam nalazio reči koje su davno iščezle. Donela si kratkotrajno proleće, propale prilike i ogavne istine, uboge latice grudnog koša koje obrsti gusenica dok se penje do mozga, a kad se po toplotom sunca prikažu tela trošna, spoznah da niko ne želi ni topao pozdrav ako se u grču usne zategne leprozna koža. Onda je došla pozna letnja groza, lutanja i sanjarenja, i u tom komešajućem paklu plivanja i davljanja moja ćerka od primordijalne vode modra, ali odlučna da ne prihvati poraz, za razliku od njenog oca koji otežano hoda. I dok su se u pretesnom kotlu mešali mulj i opalo lišće, još jednom videh koliko su beznačajne tvoje igre, predvidive smene sezona, preslikane priče u kojima mislimo da imamo nešto više, dok na kraju uvek idemo od jedne do druge zime. Evo nas opet na obodu grada, uz miris kanala, škripu tramvaja, susret dva kralja na isteku snaga. Izmet kafe kaže kad se piše, zna se dakle da se priče prazne skrate za makar polovinu glave. U pravu si, nekad se rastužim kad sastružem deo pete. Beli kralj na D2. Stare čuvarkuće bacaju se u smeće. Nadu na dno ostavi da se tamo ne pokvari. A pitu vrelu da sažvaćem umjesto da je ohladim na terasi, jer možda je proždere vrabac pohlepni. Isto jaždaj iznova sečem glave. Znaš da je u vrapcu najveći deo njene snage, kad niknu nove moraš ih daviti dok su male. Evo, izmet kafe kaže da se silne bračne tajne kriju ispred prazne flaše. Bela kraljica na A8. Naopako ona kopa put do sebe od svog groba. Njena borba je samo njena. Lišće ovog čaja peva, ti već ponor smatraš mestom ispred svoga raja. A izmet kafe kaže da te tihe stare vrađbe vode u iste prazne bajke, gde kad stisneš hladne šake njene majke, to se najpre shvati kao deo igre jadne.
Fenrir i njegov sin progutaće moj poslednji krik. Sa njima, a i bez njih, ostao bi nesavršen stih. Za tvojim vratom kurjak diše, šta još viče mokro lišće? Tebe zove ponor ispred ove pozornice. Nikad nije bilo do pobede, kafe ili čaja, već do rituala, izbora zrna i trava, boje šoljice i njenih šara, svilenog dodira lakirane figure šaha. Crni kralj na E3. Partija gotova. Tri godine rasla je na suncu i kiseloj kiši kad je priroda rekla njih dvoje moraju postati prisni. Sve što sam ovde stekla postaće reka koja se sliva u daleka mora plastike. Za sva oštra koplja sama sam odgovorna. Bila je dovoljna samo jedna čorba, nekoliko slova od testenine u nizu kažu pojavi se. Kosti i krila slepog miša istucaju se u prah, preskoči sugrebu koji je pas ostavio svoju svrab, očisti kuća da se dočeka čuma, skinu se sijalice, pljune utičnice i kad najzad padne mrak, pozovem te da utrobu omastiš napitkom kojim sam zauvek postala tvoja. I sve je delovalo bezbolnije kad me svako veče gotovo iskreno pokriješ, sve dok nisi počeo da cviliš, izvuci se, molim te. Iščupaj se što pre iz moje utrobe, iz moje lobanje. Razilaženje je neminovno. Ti imaš svoje puteve, meni ostaju ovi ćorsokaci. Znam da ćeš za našu kćer naći način da porobi zver koji smo joj krvlju dali. Kod mene ne kuči preko senke da puzi, a svoje mlečne zube ostavljaće u tatinoj ruci. Naši životi postaće fleke koje će prva kiša da spere. Ti se potrudi da naftom i uljem ostanu ukrašene ruke njene. Sreća koja me ovde čeka, sreća je raspikuća i raspeća. Zove me Bestrag. Moram da odem od svega da bih pronašla sebe. Ako ne uspem, i za to postoji rešenje. Šta to zboriš kad, šta to zboriš kad? U svojim govnima zlato otkrivaš, kad si ja Atanor prahom oslika, komad ožiljka sraslog s kostima. I nikad neće biti časnog poziva, nikad nećeš znati tuđi pada odsviraš. Znano je da se štakor koti za gospu koja somčom je snažno skočila. Garmon Bozija, Garmon Bozija, u tvojim snovima radost Božija. Našu sveticu slatko pokrivaš dok te opija njen čaj od kopriva. Njihovim očima radost otima, strah od proliva sramnog osipa. Kad ih napadne horda glodara, znaj da zaraženi bili su odvaj kad nema oporavka, nema povratka, ni otrov kad proba pacov ne povraća. Garmon Bozija, Garmon Bozija, pošast preživeće samo ponizna. U slučaju sumnje, prigrli ponor. Kad grizeš usne, prigrli ponor. I kad ti je vruće, prigrli ponor. U doba suše, prigrli ponor. Zbog kože kužne, prigrli ponor. Priđi mi ponovo, prigrli ponor. Prigrli ponor, prigrli ponor. Nisi mi dovoljan, prigrli ponor. Isti si koji pre, prigrli ponor. Znam da još voliš me, prigrli ponor. Prigrli ponor.
ponor, prigrli ponor. Ko smo da sumnjamo, prigrli ponor. U šta sam upao, prigrli ponor. Jesmo li dovoljni, prigrli ponor. Možda sam volšebnik, prigrli ponor, prigrli ponor, prigrli ponor. Kosti su mekane, prigrli ponor. Kažem da ne znam sve, prigrli ponor. Pacov je svestan jer prigrlih ponor, prigrlih ponor, prigrlih ponor. Možda kad odem ću, prigrli ponor. Šta ako ne bih da, prigrli ponor. Moja će poslednja, prigrli ponor, prigrli ponor, prigrli ponor. Nekada su leta trajala makar tri veka, i kad je najveći problem bio napukli dvorišni bojler, jedina želja bila je da zauvek odem. Od visoke bandere i bedni moljac baca sablasnu senku do poda. Odavno prognan, umesto rebra bodež, ušima odjekuju mokre klompe, zauvek proklet. Bedrena arterija zove zver iz mračaja, da posrče šta može, dalekom bunjištu ostavi ove dronjke. Moje dete, u jednoj ruci drška metle, u drugoj vrh komete, izvor moje sreće, izvor ove strepnje. Čuvaj se senke što će me zbaciti sa ove bine u vode divlje. Ne odaj nikome tajne koje šapuću ptice, ja svoje odživeh i nadživeh. Vreme je da se suočim sa gubitkom igre. Iza mene ostaće dva ogromna zahteva, sašij mi pokrov od sušenog korova. Šta god im činila, da li pobila ili oprostila, ne daj im da te svežu i bace u reku, znam da ne bi potonula. Nema poklona, u obraz poljubac, želja da prigrliš plimu ili zbog svih nas smogneš snage za oproštaj. Pre no što mi čeljust vriskom otvori plućno krilo, ako bih još nešto iole utešno rekao, to bi bilo...